Državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Željko Radošević poset u gradu Nišu započeo je obilaskom Poljoprivredne savetodavne i stručne službe Niš. Posle razgovora sa poljoprivrednim stručnjacima usledio je obilazak poljoprivrednog gazdinstva Bojana i Biljane Andrijević, povrtara iz sela Lalinac. Oni uzgajaju rane povrtarske kulture na 70 ari pod plastenicima i jednim hektarom na otvorenom. Najveći problem je što nemaju priključak na niskonaponsku električnu mrežu, pa sve površine moraju da navodnjavaju upotrebom pumpi na dizel gorivo. Dobra ideja je, koju sam čuo od našeg domaćina, jeste da se pristupi elektrifikaciji polja, kako bi učinili pre svega e, taj način navodnjavanja jeftinijim, kako bi podigli konkurentnost i e, pre svega ekonomiju našeg, porod, našeg poljoprivrednog gazdinstva. E, Istovremeno ne smemo zanemariti taj ekološki efekt koji je svakako veoma značajan, posebno u povrtarskoj proizvodnji, jer moramo voditi svakako računa i očuvanju naše životne sredine. Selo Lalinac nalazi se na teritoriji gradske opštine Palilula. Ova opština vodi računa o svakom poljoprivrednom gazdinstvu, posebno o mladim ljudima koji su odlučili da ostanu na selu i bave se proizvodnjom hrane. Mladi ljudi su naša budućnost i mi moramo da im pomognemo dosta da na selu. Selo mora da zaživi. Ono što smo danas čuli jeste dobar predlog da se ostvari elitrifikacija polja. To je jedan od najjeftinijih i najčistijih energenata i mi ćemo se potruditi u narednom periodu da elitrifikujemo polja i u Lalinci, i u Čokutu, i u celom ovom prelepom delu na teritoriji Gradske opštine Palula. Nacrt strategije poljoprivrednog i ruralnog razvoja od 2014. do 2024. godine predstavlja strateški dokument koji je iznedrio tim od 240 domaćih i stranih stručnjaka. On je podvrgnut najobimnijom javnom raspravom, kaže državni sekretar Radošević. Radoje me što su i objekti e, savremeni i što pružaju priliku da imaju nekoliko ciklusa proizvodnje, a istovremeno e, radoje me i svest naših mladi ljudi koji prihvataju sve ono što Resorno ministarstvo priprema, što imaju aktivnu komunikaciju sa našom poljoprivrednom savjetodnom stručnom službom, sa upravom za poljoprivredu grada Niša, a takođe i ovom prilikom moram zaista da iskažem svoje divljenje e, i zahvalnost gradu Nišu i upravi za poljoprivredu, jer grad Niš je jasno stavio jedan od prioriteta i poljoprivredu. Delegacija Ministarstva poljoprivrede koju je predvodio državni sekretar Radošević obišla je još jedno uzorno poljoprivredno domaćinstvo u selu Čokot. Reč je o porodici Zorana Ilića koji se bavi tovom junadi i povrtarstvom u toplim lejama. Ovde je reč o domaćinstvu u kome su prisutne tri generacije koje su se opredelile za poljoprivrednu proizvodnju. Kada se obiđu i vide ovakva domaćinstva, onda smo sigurni da srpska poljoprivreda ima budućnost, zaključio je Radošević.